Nastava za učenike Poljoprivredno-hemijske škole od početka ove školske godine zbog vanrednih okolnosti odvija se u tri različita objekta. S obzirom da su učionice, fizkulturna sala i kabineti u prizemlju poplavljeni, neke školske prostorije na spratu su preuređene u učionice. Radimo faktički na tri lokacije u vrlo otežanim uslovima, to je na spratu nove zgrade, na spratu stare zgrade zajedno sa gimnazijom, četiri učionice smo mi dobili i na školskom imanju imamo tri učionice. Naravno da je u staroj zgradi, odnosno u novoj zgradi ovde najveća gužva, s obzirom da je u holu ovde, vidite da je nastava, u biblioteci je nastava, u svečanoj sali, dva odeljenja su smeštena, ali uz jedan entuzijazam, jednu toleranciju, jedno razumevanje i nastavnika i roditelja i učenika, krenuli smo, što znači da očekujemo da vrlo brzo se steknu uslovi da u prizemlju nove zgrade krenemo sa nastavom. U toku je rekonstrukcija učionica i kabineta koji se nalaze u prizemlju. Sanirana je školska pekara, a trebalo bi da otpočne i rekonstrukcija fizkulturne sale. Mi smo želeli da imamo ili isti kvalitet onoga što je bilo, ili eventualno ako je moguće da to bude i bolje, tako da smo se dogovorili da tender za fizkulturnu salu ponove sa predlogom, da tako kažem, našom, odnosno škola, kako to treba da izgleda taj sportski pod, jer ipak bezbednost učenika, briga o njima, o njihovim zglobovima, svemu onome, smatram da je to najprioritet i zbog toga će to biti ponovljeno. Po rečima direktora, procenjena šteta u ovoj školi nakon poplave iznosi 70.000 evra. Mi smo samo tu da pomognemo i izvođačima i nadzornom organu da to što kvalitetnije, što brže se uradi. Ovih nekoliko dana očekujemo prizemlje da bude kompletno gotovo, faktički je okrečeno, stolarije će se postaviti, vidjet ćemo namešte malo, naravno sledeća faza je opremanje laboratorija, to je za 2-3 nedelje, koliko ja imam informacije, planirano da ide taj tender. Poljoprivredno-hemijska škola je već nekoliko godina uključena u program reforme srednjeg stručnog obrazovanja. Po rečima direktora ove škole, vanredni uslovi u kojima će se raditi prva dva meseca ove školske godine neće uticati na funkcionisanje nastave. Nećemo mnogo izgubiti, hemijska struka ima svoje laboratorije, poljoprivredna struka na školskom imanju smo dosta uradili u ovom periodu, dosta je bilo opremanja, dosta je bilo sređivanja, tako da verujem da što se tiče tog vaspitno-obrazovnog rada deca mnogo neće izgubiti. Naravno, uhodavanje predstoji jer od 16. maja deca formalno nisu išla redovno na nastavu i to je jedan period koji za svakog adolescenta znači, a i za nastavnike. Mnogi su pretrpeli određene poplave u većoj i manjoj meri, tako i učenici, mi se trudimo da kroz jedan dijalog od svakog časa malo razgovor sa učenicima da ih pripremimo na ono šta ih očekuje. Poplavljene učionice i kabineti koji se nalaze u prizemlju Poljoprivredno-hemijske škole biće rekonstruisani i spremni za korišćenje do kraja oktobra.